Stef, meni je drago što te vidim. Kako je Ćale, dobro? Dobro, dobro, hvala na pitanju. Prvo čestitam na odnosu prema igri. Čestitam na borbenosti. Ne znam kad ste počeli, ne znam koliko treninga imate, ali ste muški odigrali. Da, krenuli smo pre 18. januara, ali u specifičnim uslovima nismo bili još formirani. Krenuli su desetorica koji su bili redovni na treninzima. Imamo par studenta koji su išli na Kopaonik, pohađali nastavu. Trojica, četvorica igrača se priključila tek pre nekoliko dana. Tako da ovo sa ekipom tek radim, da kažem nešto ozbiljno, 7-8 dana. Ovo je, što kaže kolega, specifičan period priprema. Još nismo ušli, tek smo iz jednog bloka aerobnog izašli. I sviđa mi se, što kažete, kako su trčali, kako su danas, s obzirom da smo tek počeli ove nedelje. Oni zaslužuju poštovanje jeste, za ovo. Jeste. Dobra ekipa, dobri momci, dobar odnos. Naročito prvo poluvreme je bila velika disciplina u igri. I ja iskreno, moj otac je igrao ovde u Pirotu. Ja Pirot gledam kao jedan veliki klub. I uvek mi je drago i uvek imam neko poštovanje i kao igrač kad sam igrao protiv Pirota i sad kao trener. I baš mi je drago da smo se suprotstavili na dobar način u prvom poluvremenu. I ono što se videlo, izvini, da su se poštovali igrači. Jeste. Da znaju jeste. Sad, pripreme su, jeste, čuvali jeste. Su se, a jeste. Igrali su. Jeste, u drugom delu su ušli igrači koji su, da kažem, tek krenuli sa nama 2-3 dana. Neki su se vraćali u futbol. Ali imaš dobar roster, imaš ih dosta. Jeste, imamo ih. To su sve igrači koji znaju da igraju futbol, dobro su selektirani. Ali pojedini su imali, izašli iz povrede i onda u drugom delu, i to kad je bilo malo oštrije, to je, nije bilo neke namere, nego su kasnili u duelu zbog trenutnog stanja fizičkog. Tako da, to je to u suštini. Zahvalio bi se ekipi Radničku na fer i korektnoj igri, na gostoprimstvu. Uvijek je tradicija Sinđelić i Radnički da to bude tako. Jeste. Šta ti poželim? Ja ti poželim da budeš, neka se drca ljuti, da budeš prvi. Hvala vam, hvala mi. Neka sa srećom. Hvala.